U fondu Ministarstva privrede i Evropske unije namenjenom preduzetnicima iz Srbije 3,1 milijarda dinara. Novac se dodeljuje za nabavku opreme. Dajemo 25% besplatnih sredstava od vrednosti opreme koju budu hteli preduzetnici da kupe, uz njihovo učešće 5%, a ostatak idu preko leasing kuća i leasing banaka koje su u kooperaciji sa Ministarstvom privrede. Ove godine mogu da konkurišu preduzetnici koji se bave proizvodnom građevinskom delatnošću i da su najmanje 2 godine zadnje poslovali pozitivno. Dodaje, konkurs se odnosi i na ekološki spektar poslovanja. Za sredstva mogu da konkurišu i zadruge i mikro i mala preduzeća. Vođenje kompanije može biti puno izazova. Ima uspona i padova, glavobolja i trenutaka slabosti, odgovornosti i osjećaja postignuća. Upravo smo za preduzetnike sa tim hrabrim duhom koji održava privredu i društvo razvili ovaj novi program grantova. Evropska unija obezbeđuje 10 miliona evra za male i srednje preduzeće u Srbiji, dok vlada Srbije na to dodaje još 16 miliona. Ovo je sjajna prilika. Zato i iz ministarstva i delegacije Evropske unije ohrabruju zainteresovane da se prijave. Mogu da se obaveste praktično na sajtu www.preduzetništvo.gov.rs, na našem sajtu Ministarstva privrede i praktično na sajtu Razvojne agencije Srbije, koja je naša podrška takođe. Ovaj novi poziv za dostavljanje predloga projekata koji su Ministarstvo privrede i Razvojna agencija Srbije objavili je još jedan dobar način na koji mi kao Evropska unija podržavamo mala i srednja preduzeća. Osvrće se i na dosadašnje ulaganja kroz koje je uloženo više od 200 miliona evra u Srbiji kroz podršku start-upovima, malim porodičnim preduzećima i inovatorima. Iz Ministarstva privrede navode da je od 2015. godine kroz program za nabavku opreme do prošle godine podržano 3400 privrednika i kooperativa.